Dobro jutro, dobar dan i dobro veče, dragi moji gledaoci, ljudi. Odgledao sam film koji sam dugo čekao, u pitanju je Predator Badlands. Evo ovako, film kao film, vidi, ima akcije, ima zanimljivosti, ima dosta toga za videti u filmu. Naravno da su išli na tu foru da se mi, obični ljudi, poistovetimo, to je da se pronađemo u filmu, a najviše neki od nas koji, kad kažem neki od nas, mislim neki od nas koji smo doživeli da nas društvo odbaci, omalovažava, da nas društvo jednostavno ugnjetava zbog toga što smo drugačiji od većine. Samim tim ovaj film stvarno pruža mnogim ljudima šansu da se poistovete sa likom koji je u stvari Predator, druže. Znači, ti vidiš sebe u Predatoru, šta hoćeš više, ali ima tu dosta toga što se meni nije svidelo. Taj neki quest ili ti ta neka potraga za tim nekim trofejem kako bi Predator mogao da se dokaže svom roditelju, to jest svom ocu, da je dostojan ratnik, iako ga otac ne želi jer je mali, nikakav, nije dovoljno agilan i nije dobar ratnik, jer otac naravno želi i voli da ima samo najbolje, najjače, najveće ratnike, predatorne, prave, krvoločne predatore. Međutim, on to nije, ali jeste borac, ne odustaje, iako je omanjeg rasta. Nema još svoju masku jer je nije zaslužio, jel? Znači, oni zaslužuju svoje maske, to je ono što naučimo, nešto od Predatora. Imamo tu nešto što se tiče tih nekih njihovih kulturoloških pravila. Tu su nešto ubacili u film, znači, spremaju se da budu pravi borci, ratnici, moraju da prođu taj neki specijalan tretman da bi postali jaki ratnici, jedni od najjačih u svemiru, koliko sam ja bio razumeo kroz sve te filmove o predatorima. I taj mali to malo teže uspeva, ne ide mu baš za rukom. Trenira ga stariji brat, naravno, gde posle toga stariji brat spašava njegov život, a gubi svoj. I on ipak želi svom ocu da donese taj neki trofej sa te neke planete na koju čak ni njegov otac nije uspeo da izađe kao pobednik protiv tog nekog čudovišta. To mi nije jasno zašto, znači izgubio si brata svoga i zašto želiš jednostavno da imponuješ svom ocu koji ga je i ubio. Tu su te malo neke stvari koje se meni nisu dopale u tom filmu i koje jednostavno za mene ne igraju nešto dobro, nešto pozitivno, neku dobru ulogu da bi film mogao da se nastavi, da bi film mogao da ide. Naravno, na tom svom putovanju upozna neke prijatelje, da tako kažemo, jel? Jednostavno klasična američka priča koja mislim da nije trebala da bude klasična američka priča, mislim da je trebala da bude neka klasična evropska priča gde ratnik ide u boj, bori se, izlazi kao pobednik, ali u isto vreme i umire. Mislim da smo to trebali da doživimo ili jednostavno da naprave tu neku posebnu priču tog nekog posebnog predatora i da mi pratimo njegov život kroz film gde će on na kraju izaći kao neka istorijska ličnost. Mislim, ono puno ožiljaka, iskusan u borbi, gde je svašta doživeo, svašta je odradio, svašta je proživeo. Međutim, oni to ne rade. Oni to sve skroz drugačije nešto. To se meni ne dopada. To se meni nije dopalo. Jednostavno, film je, eto, od 5 zvezdica, ja ću da kažem 3,5. Zašto? Zato što nije ono što ja želim, što ja očekujem. Dali su mi jednu normalnu američku priču nekog prijateljstva i nečijeg izgrađivanja ličnosti koja ne bi trebala u stvari da bude povezana sa vanzemaljcima, posebno ne vanzemaljcima takvog kalibra kao što je Predator. Verovatno će se vama svidjeti i vašim klincima, možete sa klincima da gledate film, uvedite ih naravno u priču Predatora, jer ja sam odrastao uz to i to je nešto što ljudi, to je nezaboravno, to je jedna ikonski film, ako mogu tako da kažem, ne znam da može tako da se kaže, znači jedan film koji je ikona u svetu akcije, posebno u svetu vanzemaljaca, mislim, film sa vanzemaljcima, to treba da ima posebnu grupaciju. Prethodni su bili dobri, postali su klasični, iako smo i tada govorili da nisu dobri, da li će ovaj dostići taj neki level,
klasičnog filma ne verujem, zato što njegov prošli je bio prebrutalan, zove se Prey, ili ti Plane. Film je bio stvarno dobar i jako dobro urađen, ali ovde ova priča o Predatoru nekako, Badlands, mi ne pije vodu. Jednostavno, za mene to nije to. Ali, kao što sam rekao, verovatno će se vama svideti. Svakako sve preporuke za film, vidi. Ja ću ga opet gledati, definitivno. Ali, imao sam neka veća iščekivanja. Dobro, moglo je da bude i gore. Film je ok, 3,5 zvezdice i to je to, znači ne idem dalje, jednostavno sam tu negde na sredini. Ni dobro, ni loše, uživanje je tu, međutim, nesvatljivost, jel? Ali, ona zadnja scena na kraju, posle te epske borbe, spoiler alert, nemojte, vi koji niste još gledali film, nemojte da slušate sad od ovog trenutka šta ću pričam. Ako od Aliena majka, to jest ona što rađa ta jaja, iz koje izlaze oni paoci, iskoče na facu i onda puste jaje u tu osobu, jel? I onda taj alien izađe kroz grudi, jel? E pa ta kraljica, ili ti šta je već, ako ona izgleda tako veliko i prebrutalno, kako onda izgleda majka od Predatora, pitam se. Jer na kraju zadnja scena dolazi svemirski brod i pita ga ova kiborg, a ko to sad dolazi? I on kaže, majka. I tu se završava film. Znači, kakva je tek majka od Predatora ako je majka od Aliena onako surova. Mnogo se nadam i verujem da će da odrade dobro sledeći deo, ako će da bude sledećeg dela, pazi, ali verujem da hoće. U svakom slučaju preporučujem film, ali eto, 3,5 zvezdice, samo zato što sam ja razočaran, to je malo sad neka moja personalna, jer jebi ga, mislim, moja generacija će shvatiti i razumeće zašto sam ja razočaran, verovatno su i oni, moglo je to sve mnogo bolje. Prodali su mi jednostavno američku priču nekih klinaca koji odlaze u novi svet da se dokažu, a pritom ne izgledaju kao ljudska bića. Eto, to je to. Hvala vam što ste bili uz mene i u ovoj epizodi, da ste mi živi i zdravi, Bog vam dao sreće i zdravlja i pozdravljam vas Doza.